Vidiš kad ja radim, ja ti ne mogu. Izlazimo za dan državnosti, izlazimo i gore, ja se rečem. Znači, stavljamo oba u isto vrijeme. Dobro. Dobro se složi. Sretan dan državnosti. Da. I u to ime... U to ime, naražno snime. Upečenjeno snime. Ovo je mene. Jesi li ono bika u Karlovcu? Da, što mu grunku. Da, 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 Dobro da se mora sve učiti, više ovdje nije ni malo, gledaj. Gdješ njega snima, on se samo naslikava ovdje, treba nešto raditi. On je samo za naslikavanje ovo. Vidi ga. Kako ošte im nože, gledaj se. Može. Kako to ide, ko u rep, ne može vjerovati. Sidio kak ide. Eh, danas ćemo se naješt i napit. A što ćemo, ajde. Opet. Budu, opet. Juče. Kada si čekao? Juče. Nema tri ksera. Juče da je nema sada. U početku lagana vatra. Kasnije s vremenom se vatra pojačava. I kad se počne ovoga peć, onda se vatra još jače pojača. Znači, bitno je postepeno pojačavati vatru. Teki Kambođa. Ja. Evo, najbrži lijevi boč. Ima li osjećaj? Dobro. Evo, pomalo pojačavamo vatru. Ti izgubio, ne tardinu, ali ovdje prži. Šta se duže peče, vatra se pojačava. Ovo nek vam vidi. Znam ja da se ovo sve Ajmo. Rođo. Evo ti ove rukavice. Evo tako je. Pa ti Jasmine možeš pola janjeta na mir samo od željeza. Druga strana. Piš. Makni trbušnju, Dobro. Gdje bi? Peći, peći. Bravo. Nemamo plečke, nema nije. A? Nemamo plečke, krvi nema. Nema. Ne, ostala mi.
A, Zvonko je tu. Evo za dobro došlicu. Najbolji komad. Na, hvala Čuko. Znaš ko je? Ne, sjetno sam se muđa kotir ga. Ovo je za Zvonka. Da, evo ti to rođe solio, fino. Da malo jače. Neće ti moći vina, ono, po litru od njih. Ne mora mi se ništa. Ne mora mi se ništa. Ovo ne opraštaj. Sad ćemo mi ovima da davamo neko oni samo s tim bave. I sjeti rebara? Da, da, sad ćemo. I sve posljedno rebara. Zvonko, evo, samo moći ovo. Znaš da ih i volim, vjerujem s ovim. Znaš da ih i volim, ne vjerujem. Da se to ovog će biti drugčije peći. Ovo ide i sad našli. Evo. Ovo će biti malo drugačije. Tehnologija. Pičine. Zato moraju brati, to sve isto. A malo je. Evo nas ovdje, jesmo peća u blizu do zađe. Gledaj čačkali ste. Ne gledam ja, ti gledam. Ja slabije vidim, ovo ja sam u mirovini slabije vidim. Inženjeri slabije vide. Je, istina. Ti si mlađi od mene 20 godina. Kome ide na plaću? Ovima, ovo su. Cura znači tamo složiti isto malo ću rebiti. Daj gore mi Berbiću, Grebiću. Gle, šta se već sad rekao, da je ti drugo? Pa dobro, da. Ne, slušaj. Pravo se. No, ali, ti znaš da sam ja upravo već dugo godina, pa... A šta ću s tobom? Damir, sad ćemo mi vama, jer gore mogu cure jest da im sjećem sip. Ne mogu vjerovat da je tako. E, mi smo imali ono jedno dva put, sjećaš ma se, nije ni blizu, možemo, ma ni blizu, ma ni blizu, ni blizu. E, hvala vam lijepa ovo što ste nas pofalili. Ovo je čudno. Vitamina. E, ovo, Jatko, evo je puno topit ovoga, radi soli, radi soli ovo. Ali dobro je, ovo je fino slanje. E, odlično, slušaj. Viš kakvi nož moraš imati. A ostar ko? Da, on ulazi u meso, vidio si kakvu špek ulazi. Ali ovo je nož za rezanje, a ovo je za pantalje. Kad mi radimo, zato ja kažem, uvijek je bolje dva mala ispeći bogat nego jednog. Uvijek najde neko glada.